Opčinjenost, sećam se, sreli smo se jednog davnog leta, na obali peščane plaže, bila si tako lepa i mlada, dok je sunce posipalo u tebi svoje tople zrake. I sve mi se činilo, ko da nisi stvarna, da si deo moje lude mašte, otkinuti san iz moje tajne, koga čuvam i gajim u srcu, kad mi pogled u tami nestane. Tvoj glas vrati u stvarnost, kada sam se probudio iz najdubljeg sna, rekla si kratko ćao, a ja bez teksta ostao. Nem kao kamen. Ne znam koliko je vremena prošlo, a da se svaka riječ o nešto ne spotakne. I sad ne znam šta sam govorio, želio sam samo da se upoznamo. Rekla si mi svoje ime, sećam se toga. Od nemirnog mora što u meni besni, ja ga nisam čuo. Jer ko da nisam bio tu? Činio li se ko da lebdim? Od trenutka kad smo se sveli, pred mojim očima prolete život celi. Ali tvoj me glas ponovo vrati. Da osjetim tvoj pod nogama, da živim, da postojim. Činjen tvojom lepotom, u dalekom svetu ti otrotvorenje mojih snova i želja stojiš kraj mene i osmehom vraćaš davno nestale nade.